Što mislite, da li će uskoro biti konstituisana vlast na Cetinju? Ko će je činiti ili možda očekujete nove izbore? Pa, iskreno, ne znam. Baš onako sam antipolitičan. To neka oni odluče, ipak Cetinje ne zaslužuje ovako da se to dešavaju, te stvari. To vidim prepucanje preko Facebooka. Pa neka oni to odluče. Pa ne znam, možda i novi izbori će biti. Novi izbori, ne mogu se dogovoriti. Neće biti novi izbori, sve će oni završiti, ne brini. Ja najpoštenim bilo novi izbori, što se mene lično tiče, a Boga mi ne očekujem. Ne očekujem, jer ne mogu se sve da dogovoriti. Mogli su i do sad konstituisati, koji me branio. Mogli su lagano konstituisati, i ovi SDP i DPS zajedno, oni su najbrojniji. E, čujem da se pregovara s drugim partijama koje su učestvovali na izbore. Što se mene tiče, mogu je tako sviđati za kogod doće. Potpuno sam ti ravnodušan. To je to neizvjesno, kao što vidite. Još se nisu dogovorili, ali ja mislim da će ipak uspjeti da se dogovore da konstituišu vlast SDP i DPS. Da li će uskoro biti konstituisana vlast na Cetinju? Ko će je činiti? I da li možda očekujete nove izbore? Naravno da će biti brzo konstituisana, valjda će se ove crnogorske stranke dogovoriti među sobom. To je moja želja i mislim da bi to bilo najpravednije. Baš ne znam, nisam, ne želim da komentarišem politiku, izvinite. Vjerujte mi da ja pojma nemam. Ništa ne znam o tome, stvarno. Ne pratim, nemam televizor, ne znam. Što se mene lično tiče, politika mi je dosadila i sve ovo što se izdešavalo, uopšte više ne razmišljam o tome, čak razmišljam da idem iz države, eto da vam pravo kažem. Žalim što to ranije nisam učinila. Eto to su napravili ove svađe i sve ovo neočekivano. Mislila sam da će da rezultira nekim bržim dogovorima, bržim progresom u svakom smislu. Baš sam razočarana, gledam sve kroz svoju djecu naravno. Pa dozvolite. Ovo sve kako je stanje, trebalo bi da se konstituiše sa ovima koji su u koaliciji do sad bili. A posebno sad je ovo SDP na udaru. Ja znam, danas jutro sam čuo nekakve nezvanične razgovore, da bi trebali danas i sutra da konačno to dogovore. A ako ne, izbori novi. Znači, baš nemam pojma što će se desiti. Niti sam u toku. No sam u penziju, ništa ti ne mogu reći. Što se tiče grada Cetinja, svi funkcioneri cetinski su prešli pod Goricu. Znači, njih Cetinja ne zanima. Isto kao što su napravili do ga grada selo, vidiš i sam. Poslije 3 sata da paneš na ulicu, nemate kodić. Znači, ovo je Rika Crnović. Od najljepšeg grada su, pokrali su ga, sve su negore napravili. Pa je snijeg prije 5 dana, nema ko da očistiju. Ljudi mogu skući da izađu. Znači, ovo je grad došao, najljepši grad koji je bio, došao je na niski gran, katastrofa. Sve su pokrali, idu po Podgorici žive, nazivaju ga u skupštinu da je grad, selo. Znači, nemate što reći. Nikakvi su. Bojaznost nikamo bolje neće biti. Sve se iselilo. Znači, ne možemo bolje biti. Svi isti ljudi izlaze na kafu, ujutro izađeš, 50 istih ljudi je na kafu. Ne daje Bože koronu da dobijemo, nema nikog. Po mene bit će ponovo izbor, ili čini mi se da ne mogu da se dogovore nikako. No, po mene ponovit će se izbor. Niko živi ovdje, nema da vam da taj odgovor. Mi se uvijek pitamo, ja odgovor dajem, mi nemamo čovjeka koji može biti na to mjesto. Ni za direktora jednog preduzeća, ne predsjednik grada. Čudo jedno što se radi. Ovo je sve borba za stolice. Nije ovo borba za narod, kako oni kažu. Sve za narod i radničku klasu. Briga je njih izašla, samo za stolice. Koja je ovo stanica? Mm-hmm.